Dobrodošli u najnoviji video. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo kako se uzgaja plamena baklja, bromelija sa velikim crvenim cvetom u obliku četkice. Plamena baklja ili bilbergija piramidalisi je bromelija poznata po velikom crvenom cvetu u obliku četkice sa vrhom ljubičice, okruženom rozetom listova nalik na trake. Ova bromelija je poreklom iz toplih krajeva južne Amerike. Veoma je popularna, lako se uzgaja i sigurno će ulepšati vaš pejzaž. Najbolje raste u grozdovima, u senci do lokacija sa filtriranim suncem. Ova bromelija će proizvesti predivan crveni cvet u centru. Bromelije su epifiti, ne oslanjaju se na vodu i hranjive materije iz zemlje, već ih dobijaju iz vazduha i kišnice. Pošto voli senku, može se saditi uvek u zaseljenom području ispod velikih grmova ili drveća. Nema bojazni da će uzimati mnogo vode ili hranljivih materija od biljke koja im daje senku. Vole izuzetno dobro drenirana zemljišta ili se mogu uzgajati epifitski vezani za drvo. Mogu podneti i malo direktnog sunca, ali im je potrebno bar pola dana u hladu. Lako se održava, povremeno se zaliva kada se osuši. Nemojte preterivati sa zalivanjem jer korenje može da počne da truli. Leti kada su temperature visoke, možete je prskati raspršivačem. Kao i većina bromelija, i ove bromelije proizvode male biljke sa bočnih mladica koje se mogu ukloniti i posaditi u saksije dok se korenje razvija. A ono što je najbolje od svega, čak i kada cvet ponovo odumre, ova bromelija će nastaviti da proizvodi mladumčad koje će vam obezbediti nove biljke. Bromelija plamena baklja ima izuzetno elegantne cvetove koji traju nekoliko meseci nakon cvetanja. Ovo su izdržljive biljke koje su otporne na sušu. A ono što je najzanimljivije je da je ova bromelija jedna od najboljih sobnih biljaka za uzgoj u bašti jer zahteva manje održavanje i nudi autentičan izgled bašte. Biljku posadite u dobro drenirano zemljište sa dosta humusa i komposta. Biljka voli blago kiselo zemljište pa je kombinacija humusa i komposta savršeno odgovara. Plamena baklja počinje sa prihranom od proleća i prihranjuje se svakog meseca do jeseni. U jesen se prihrana smanjuje, a tokom zime se ne prihranjuje biljka. Najbolja prihrana je izbalansirano MPK đubrivo sa većom količinom fosfora. Međutim, mnogi se odlučuju za prihranu organskim džubrivima kao što su kompost, glistenjak i stajsko džubrivo. Džubrivo razredite i nanesite ga dok zalivate biljku. Uvek je održavajte i jednomesečno odrežite obolele i uvele listove. Možete skratiti listove ako biljka preraste prostor u kome je posađena. Takođe se preporučuje redovno uklanjanje starih predsvetalih cvetova. Cvet se orezuje kada predsveta, a smeđe žuto i uvelo lišće uvek orezujete kada se pojavi. Kada orezujete cvetnu stabljiku nakon što cvet predsveta, potrudite se da priđete što bliže bazi. Orezujte stabljiku pod uglom od 45 stepeni. Nakon toga odrežite sve spoljne listove koji su stari i požuteli. Nemojte uklanjati previše listova odjednom. Ako je posađena u vrtu, zaštitite je sa debelim slojem malča da ne bi izmrzla. Ovu prelepu biljku možete kupiti u rasadnicima cveća preko interneta.